Dobar dan, građani. Dan, majstore, šta radiš ti to sad? Ustav napon. Ovde možete primetiti da ima ovi kanalčići za struju i kutije, utičnice su stavljene na zid i još se dalje razlači. Sad ovde majstor Steva razlači napon, kako kaže, koliko žica ima, boga. A sad tu vezuješ šta? Zemlju za zemlju, plus sa plus, minus sa minus, šta? To se ne uči. A ne, nego šta sad znači ove dve zelene ovde što su povezane zajedno? To su iste. To je uzemljenje. Gde ti vidi zeleno? A evo ovde. Evo, žuta. Šta evo? Žuta zelena. Krile bogati, da, krila. Šta treba? Gospodine Stevana, a gde vam je diploma za sve ovo što radite tako majstorski i ovu struju vežete i vrtite, to vidim da je baš dobro ste to uradili. Ovde! Aaaa, sve u glavi. Tako je. Dobro, nešto je u papiru, a? Jer kada imaš papir da brišeš dupe, jebi ga kako onda. Nije dobro, mora da pereš. A majstor Steva ovo radi super. Od toga se ne živi. Za tu da jedi malo.
Diši. Lako, krila. Nema dužinu. Ne! U, krila. Dobar, dobar. Možda skoči na leo, probuši ga. Razmišljaš? Ne, ne odmaram ruku. Ima. Evo. Što treba produži? Da, ide isprobaš. E, ima. Videli smo na glimerici. Ima. A tako je nešto nije dobro vezano.
što nije dobro. Jedno. Dva, tri, iluz odavde. To... Tu? Ne. Ne, ove idu dole, a ovde nije nešto onda. To ti je cijela jedna faza. To ti je ovde što ide ovde. Odavde ne ide na više. Ovaj deo tamo ima. Ovaj deo ovde. Ne. Da. Ovde nešto, a? Dobro. To je od levo na desno. To je dobro. Da kažemo. I to može ići. To je plus. Dobro. Ta je, i ta ima. Ta bi trebalo da ima. A ne, ima ovo dole. Ovo dole ima, crno. Sa sijom. Tu ima. A ovde idu... Dve minus idu na desno, a jedna samo plus. Te dve crne. Znaš šta je tu? A? Nema nulu. Pa imaš dve nule. Ide dva na nema i jedan da ima na desno. Treba da bude... Kako on treba da bude? Gde? Paj. Rešio vrata, može da zaključava, zaključava. Okrečeno je, imamo struje i svetla neonke, lepe. Takođe ovdje imamo struje sa ovim lepim kutijama, da se lepo otvori i zatvori. Mašine su ofarbane. Nešto se baš i ne vidi, ali da. Tu je majstor Steva. Takođe, on je ovde rešavao mašinu, zaštitio se ovo da bude sve sigurnije. I ove kablove je postavljao, malo sam ja pomogao. Tako da... rešio sam ja da budem kamerman, ne radnik. Bolje se prolazi. I ovde se gasi. Praviš prekidač? Tako je. To je ovaj. Da. Snio. Kraj videa i nema, kraj videa sam primetio sad ovde kad sam radio, ali ovo je kraj.
Napolje je bilo užasno toplo, evo danas, ovo što ste gledali je snimljeno bilo pre 5-10 dana, ne znam, tako prilike. Dosta videa je izbrisano s telefona, ni tamo, ne mesta, ni na kompu, pa i nije neki video sad nešto detaljno da tu nešto se priča vidi, ali ću vam definitivno pokazati dalje kako na kraju se ispalo i javiti šta će sve možda biti. Ćao.